Sanja Stanković prišla Ermini Pašović u prostoriji za pušenje, sva uplakana i unezverena. Ermina ju je odmah počela tešiti, onda se desio kolaps kada je Sanja ugledala bivšeg dečka Filipa Cara na vratima, te je odmah napustila prostoriju, zbog čega su svi prisutni bili u šoku. Zašto je ovo dobro? Kukala je Sanja. Svako svoje zašto ima svoje zato i ako ti sada nije jasno, bit će ti jasnije kasnije, rekla Ermina, potom je Sanja pobegla kada je ugledala cara na vratima. Šta joj bi, rekao je Đedović.